Odbojkašice jedinstva savladale su Rum i ekipu švajcarskog Neuchatela rezultatom 3-1 u prvom meču četvrtfinala CEV Kupa. Povele su na startu naše odbojkašice sa 12-8, ali nisu uspele da ostvare vođstvo do kraja, te su gošće iskoristile to i preokrenule set na 27-25. I u drugom setu viđen je neizvesni finiš 23-23, a onda dva vezana poena i jedinstvo osvaja drugi set 25-23. Naredna dva šampionke Srbije odigrale su maestralno i sa dva puta po 25-20 došle do velike pobede od 3-1 i praga polufinala. Pokazale smo večeras da ne odustajemo ni u jednom momentu. Stvarno, posle tog prvog seta, da, trebalo nam je da se priviknemo. Oni su uzeli taj prvi set, ja mislim, na neko iskustvo, ali posle kada smo mi krenule, mislim da nisu mogli da nas zaustave, kada smo se privikli na taj njihov stvarno jak servis i mislim da smo pokazale da večeras stvarno ne odustajemo. A isto tako će biti i u revanšu. Kad smo ušli u naš neki ritam, u našu igru, iskreno mislim da smo i same znale da će rezultat posle ide u našu korist. Stvarno mislim da je utakmica bila zanimljiva i publici kojom sam ovom prilikom i zahvaljujem što su došli. Bilo je dugih poena, zaista lijepih za gledanje i nadam se da su oni uživali koliko i mi. Branka Tica bila je sjajna sa 24 poena, dok je Una Vajagić zabeležila 17. Trener Jovo Caković nije krio zadovoljstvo. Njihov stil igre je, za razliku od naše lige, dosta drugačiji. Agresivan servis, dobri napadači su bili iz zone 4 koji su znali da čuvaju loptu, pogotovo na te minus lopte, izmislili su neke poene. To u našoj ligi teško možda očekujete tako iskusne igrače. Smatram, potrebno je bilo vreme, se mi adaptiram konkretno na prijem servis. Kada smo uspostavili Pega ligu, konkretno mislim u prijemu servisa i u servisu, a kasnije kada smo ušli u ritam bloka odbrane, došli smo i do kontrole utakmice, samim tim i do današnje pobede. Šta očekujete u sredu kada budete igrali revanš u Švajcarskoj? Pa, da mi dobro treniramo do srede, da probamo u ovom narednom periodu za ovih 8 dana da izanaliziramo ovu utakmicu i da za nijansu imamo bolje odgovore na neke situacije koje danas nismo rešavali baš najbolje. Ovim rezultatom naša ekipa ima zlatni set za slučaj da u revanšu bude 3-0 ili 3-1 za protivnice, a ako jedinstvo osvoji dva seta, obezbediće plasman u polufinale. Revanš u Švajcarskoj igra se 7. februara.